Zovem se Aleksandra Mandić, imam 32 godine i dolazim iz Novog Sada. Ja sam Miloš Vučić, imam 30 godina, dolazim iz Kruševca. Hvala. Jeste vi najbolji drugari? Naravno. Nemoj da bežeš, dođi, Maco, dođi. Na svetu. Najbolji drugari? Naravno, od Lepo. vrtića, što bi rekli. Bravo. Ćao. Aleksandra. Miloš. Drago mi je. Aleksandra. Dragan. Moja kuma, Branka. Ćao, Branka, brate. Ja sam Dragan. Kako si, Miloš? Fantastično. Fantastično. Ti? Dobro je. Malo iznenađeno. Što? Pa, lepo ti je odelo. Ha, dobro. Hvala. Koliko imaš godina? 30. Dobro. Mlad. Kako, za koga? Tu smo, skoro. Generacija. Super. Hoćeš ti nešto mene da pitaš? Ne. Ništa. Ja. Ja sam... Spreman? Da. Eto, mladoženje je već spreman. Utisci, katastrofa. 0. Koji si godište ti? 89. 89. Ali imaš brak pre sebe? Ne. Imam. Da. Imaš decu? Imam 2 sina. Super. Ja imam 2 ćerkice. Eto, to je lepo. Si očekivala nešto? Pa možda malo višljeg. Više ka? Malo, ali dobro. Kume. Brate, Ali dobro. jebe, mater, ličicu neku da jebe. A jebi ga. Šta si ti očekivao? Pa ništa, ja sam očekivao da pa da budemo tu negde. Pa ja sam ispunila neka tvoja Šalim se. očekivanja. Ma meni si u fulu, Jesam? veruj mi. E, Majke me, meni si naša u belom. U belom si, brate, do jaja. hvala. Super si. U fulu si. Smo spremni? A šta to znači to? Smo spremni? Pa ja nisam spreman. Nisi spreman? Aha. Ajoj. Aj nikad. Ja nikad nisam spreman. A to... Znaš, ono, meni je već to, već mi igraš po... Već sam tu, igram. Već si tu, pa... Meni je ona do jaja. Meni je ona super, meni je ona ekstra. Malo Super. šale nije na odmet. Nikad nije odmet, veruj mi, sa mnom će šalu da ima uvek. Sad i sutra. I preko sutra i uvek ćeš sa mnom šalu da imaš. Miloše, kakav ti je prvi utisak kada si je ugledao? Crveno, nikad u životu, nikad ne bi... Ne mogu da ti opišem to. Nikad te u životu ne bi, brate moji, nikad ne znam šta da kažem. Kako da te, Ne voli crvene, a? Ne, nikad, ne, nego kako da, ne razumem. Ne sviđa ti se njena kosa? Nikad nisam to rekao. Pa ne znam. Sviđa mi se njena kosa. Moram da nagađam, jer Ali si ne potpuno mogu da nedefinisan. izgled trenutno... To što hoćete od mene da izvučete, to ne mogu da kažem. Dok sam stajao, osjećao sam neku negativnu energiju. Baš onako... Ne znam i sam kako da opišem, neka crna energija tam. Super si, do jaja si, brat si mi, šta god ti treba u životu, veruj mi. To je mnogo jače nego to što Milica misli, to kao mi ljubav, mi to sinovi, drugovi, kumovi, ljubavi. Šalim se, ali stvarno mi je super. Majke mi, evo, meni si do jaja si. Super si u fulu. I ozbiljno to... U fulu ti je kao riba. U fulu, kao fulova, razumeš? Kume, kaži, brate, šta je znači fulu? U fulova si ful, brate, šta god ti treba u životu da mi kažeš. To ti je fulova. Super ste. Svi u fulu, ali ja i brat moj smo u drugačijem fulu. U fulu je kao riba, sviđa ti se ili u fulu? Ja tebe ne razumem. Malo si nedefinisan. Definiši se.
U smislu... Jel ti se sviđa? Kako hoćeš, sviđa mi se, što mi se ne sviđa. U fulu U kao... kao što buraz. hoćeš. I kao buraz, i kao riba, i kao šta nećeš. Aleksandra, ovako kad Majke slušaš... mjavole, Evo, jel mogu devojku da Ja se pitam? ne šalim, brate mili, da znaš. To možda se ti šališ. Ali ja se ne šalim. Jel mogu nešto da je pitam, izvini? Da. Da. Daješ mi 2 minuta. Da je pitam 2 nešto. minuta? Da. Jel može 2 minuta? Da. Može. Sad kad slušaš ovako kako on priča, ove njegove definicije... 3, 2, 1, 0 i to. Da. 1, 2, 3. Kako bi ga okarakterisala? Ajde. Au. Kako bi ga okarakterisala? Kako ti se on čini? Ajde. Pa, ovako Ajde, kao slobodno. drug, kao 1, 2, 3. buraz što kaže, okej. A jel ti on frajer? Pa nego šta je? Pa nisi joj frajer. Nisam. Pa... Kaže da si ovako. Pa, Pa ono, mislim, tu smo, ajde. Šta mu fali? šta? Imaš spisak. Dobro, ajde. Ćemo da A krenemo. nećemo. Nećeš? Nećemo. Zašto? Pa reci šta mu fali. Nećemo, brate, Nećemo. zato što se volimo. Reci, kumo, slobodno. Slobodno. Kaži, Koje su ajde, njegove kumo. mane? Ajde. Mane? Na prvu tvoju. Ajoj, kad bi krenuli. Znači ima. Mnogo ih ima. Šalim se. Ne šališ se, pa Ne, to je izašlo. ne, šali se, brate, kako se ne Da šali. mi počnemo, pa. Ajde, ide. Pa ćemo vidjeti dalje. Šta Ajde, hoćeš? dejtujte još malo, ajde, pričajte. Ako ti je fulova riba, udvaraj Ona, se malo. brat, moj bre, brate. Pa jel ti brat ili ti je Pa full nego riba, šta mi je, opredeli bre, se. brate, šta hoćeš, bre, nije. Pa evo, ja hoću ti bude Buraz, ljubavnica. brate. Ajde, udvaraju se. Sad. Pa čekaj, rekao si, bit će ono što ja hoću. Eto, Pa ja ne želim da može se... ti. Šta ja? Nećeš ti. Gde ćeš, dečko? Šalim se. Rekao si, bit ćeš... Hoćeš da se, ja i ti, po njenoj priči. Evo i ti se potpišemo. Beži mi ti. Nismo još počeli, Čekaj, ne možeš ti da se potpišeš dok ne čuješ tekst. Sačekaj. Čekaj, ajde, onda sačekamo tekst. Ajde. Tekstić. Ajde. I to je drugi, ajde. Kaži. Znači, ti ćeš da uradiš sve što ti ja kažem. Tak, eto, vidiš, koliko ja... Koliko ti šta? Šalim se. Neću ništa da ne... To ti je što si htjela samo da se potpišem. Potpisao bi se. Sad se ne bih potpisao. Pa, tako da zna da ne znam ni ja šta da se desi. Ne bi se potpisao. Tako mi Allaha nikad u životu. Da znaš. A potpisao bi glavu, ali sad ne bi je potpisao ovako, žimi sve, evo, kume, dođi, stedi ovdje pored mene, evo ga kamerman. Pa ne bi se potpisali, pa tako da crknemo, da znaš. Sad kao nećeš da se potpišeš meni u inat. Ne, Nego? to ti je što... Osoba 30 godina, to se tako ne ponaša. Nezrelo. Strašno. Mislim, doći skroz do ovde i na kraju, Pa samo malo objasni svoje ponašanje. Nema gotovo, to ti je što ti je. A što? Kako? Sad mi smeta i kosa, i boja, i oči. Da li si ti bipolarna ličnost? Šta sam? Dvostruka ličnost. Vidiš, malo čas ti je bila da, super, a sad da, jesam. menjaš se u sekundi. Da. Vrlo sam bipolarna ličnost. Pa jesi? Jesam, Jel kako imaš ti nisam? napismeno to? Pa nemam napismeno. Nemaš, da, ali Ne. sad ćemo da te proučavamo. Ali da, hoćete? ovako, da. Može, nije svi problem. ćemo da te Pa nikakav problem nije, bre, čeče. Kume, je li te sramota njegovog ponašanja? Što bi bilo, brate? Može se reći, ali Može se. ne mora da znači. I ti si malo nedefinisan, i ti ne znaš malo... A što bi bilo sramota? Ajde, objasni mi ti sad, majke. Pa pogledaj kako se ponašaš. Ne razumem. Kako? Ne razumeš? Ajde, molim te, kaži mi kako. Pa pogledaj kako se ponašaš. A Ja me te drkaš? pitam... Pa drkam te. Pa da. Pa da. A i ti mene drkaš. Pa jebi se. Pa jebi se. I opet isto.
Pa vidim, da. Razumeš? Dobro, I opet razumem. isto. Nastavi slobodno. Pa neću. Pa odlično. Ajde, Sad evo. znamo kako da završimo s njim razgovor. Kumo, kako se tebi ovaj gospodin čini? Da li da budem Kuma je iskrena? frapirana. Apsolutno. Mat, Ne velja ako sam ja kuma iskrena. ima šah. Ja sam jako iskrena i jako realna. Pa budite realni, ovdje je potrebna jedna realna osoba. Nikako mi se ne sviđa. Neiskreni. Ja sam šokirana, iznenađena. Mladoženje mi deluje nepovezano, neuračunljivo, nedefinisano. Šta vam se ne dopada? Prvo, ne dopada mi se ponašanje. Treba da ostane tu gde je mesto i da ispoštuje bar ekipu. A dalje, da ne komentariš. Od muškarca, od džentlmena, koji je došao da se ženi, tako da se ponaša. Možda je momak okej, nemam ja ništa protiv, ali Kako se ti osjećaš? Ništa, nemam komentar. Ako se slaže da završimo pitanja i to i da... Ili da idem. Jel ti čuješ damu ili je ignorišeš? Idem da se obesim. Ako možeš samo ovdje da svi posmatramo. Vidite tu samo, ako nemoj da mnogo organizujete naroda, jer tu smo, znači, da vidim, ne mogu ovde u hodniku, znači... Ja znam gdje su kanapi. Stani! Ima onaj za vuču kola. Tu levo. Taj je izdržljiv. Ja sam otišao jer sam hteo da otidnem.